Nabavka hrane ili istovar koncentrata za goveda trenutna je aktivnost stočara. Pravili sami ili naručili hranu, računica je ista. Pa, do sada sam koristio sopstvenu mešavinu, a vidim da su cene tu kad ja pravim i kad kupujem skoro iste, možda čak i jeftinije. Pa sam zato odlučio da kupujem gotov koncentrat. A kravama inače dajem gotov koncentrat. Stanje krava je dobro, iako je došlo do povećanja temperature, i dalje je na snazi režim zimske ishrane. Pa krave su u dobrom stanju. Mi moramo hraniti da budu u dobroj kondiciji, da to je mleka. Ništa nismo promijenili što se tiče ishrane krava. Krave imaju konstantan obrok, uravnotežen, ništa ne menja. Koncentrat je hranivo sa visokim sadržajem energije i proteina, kao i niskim sadržajem vlakana, i zato je za ishranu krava i više nego potreban.